Vidi che c'ho, eh? Vidi, ljubavi. Vidim odavde celu Srbiju. Celu Srbiju, vidiš, da. Drži ga, daj mu vode, spusti ga. Evo ti, Račko, odi da piješ vode. Dođi kod mame, ajde. Odi, mame. Vidi, ima i neki pas. Vidi je kuc. Vidi onaj pas. A nećemo, ne smemo da mu prilazimo, ne znamo kako. Vidi tamo. Jer se sad malo tmurno, nije. Dobro, vidi. Da? Ajmo da vidimo. Dićo, kako je, Dićo? Je lepo. Od jedan metra. Gde si lepi? Pa gde si, evo jedna kuća lepa. Pa gde si velika i lepa kuća. Gde si lepoto? Pa gde si lepoto jedna? Lepoto jedna lepa, gde si? Došao i on, pa zna životinja gde da dođe. Vidi gde je došla životinja da uživa. Niči pasa prelepe, prelep, znači. Koja lepota. Ja mislim da smo mi onim putem dole došli. Imaš? Ma jedan od onih puteva smo mi došli. Liko. Ali mislim da je onaj tamo, levo. Pazi, koliko približim i vidi se, baš jasno, ne provaljuješ? Još nije vedro, zamisli da je vedro. Nije, hoću da kažem da ova kamera od 1100 evra je dobra. A gdje si ti lepi? A gdje si ti lepi jedan? Gdje si? Daj šapicu, daj šapicu, daj šapicu, daj šapicu, daj šapicu, daj šapicu, daj šapicu. Jel odmaraš? Jel odmaraš? Lepi, lepi. Sad će tata još bolje da snimi. Još bolje će Tajo da snimi. I što će Tajo sad sebi napravi akciju? Ovim putem verovatno dole i može da se siđe dole, a? Malo na odmoru i onda smo došli, a bravo. Dobro je kad je tetkić. Pa to. Evo. Kad imamo tetkić. Pa jes. A mi nikad nismo bili, eto. Tata. Molim, ljubavi. Malo pomoći. Vidiš li će, a? Pazi, pazi, pazi. Koji zoom, a? Gdje ste, drugari?